Silazeći u Meku, razmišljam o sudbini. Mek je poznat po ljubaznom osoblju, kome ne možete da prodrete u misaoni tok, jer bilo bi suvišno u lancu industrije. Ponudila mi je Big Mac. Pre 6 godina položila je prijemni za fiziku i imala ambiciju da radi na projektu fisije makročestica. Sponzorisano od britanske vlade, onda je došla kvantna fizika 2 sa nezgodnim ispitivačem, potom je otišla na dugo putovanje, koje su joj platili zabrinuti roditelji, gde smo se i ovlaš upoznali, plivali na zalazećem suncu, popili nekoliko tekila u trščanom klubu i dalje se ne sećam. I eto je na kopnenom šalteru brze hrane. Ne prepoznaje me. Odlazim s hamburgerom u suteren, silazeći mislim veče, ali je trebalo da kupim tursku kafu. Možda se sudbina i sa mnom nekako poigra.